Šta povezuje Decu zla, Triler, Sudijsku palicu, Suđenje Hamletu, Ratne zločine, Aktivizam i umetnost? Odgovor je Miodrag Majić, sudija i pisac. Malo o značaju nezavisnog sudstva, a nešto i o umetnosti, razgovaramo upravo sa gospodinom Majićem. Dobar dan, gospodine Majić. Dobar dan. Krenut ćemo prvo od ovih tmurnijih stvari, od sudstva i pravosuđa pa do umetnosti. Danas Savet Evrope na neki način izjasnio o zakonu o doživotnoj robiji. Međutim, Aleksandar Martinović je ispred vlasti rekao da oni pokazuju neznanje i licemerje i da to je praksa i u Evropskoj uniji, da su takvi zakoni. Je li to u stvari praksa, je li to dobar zakon o doživotnoj robiji i kakav je vaš stav o tome? Među mnogim nepoznanicama koje cirkulišu u našoj javnosti, pa i o ovim pitanjima, jedna je upravo ova. Doživotni zatvor postoji kao rešenje u značajnom broju država. Ono što je najspornije i što je, na što je struka od početka ovde ukazivala da će se pojaviti kao problem, je doživotni zatvor bez mogućnosti uslovnog otpusta. I danas je komesar za ljudska prava upravo na taj deo skrenula pažnju Srbiji, obraćajući se pismo ministarki pravde, podsjećajući je na obaveze koje ima kao članica Saveta Evrope. Dakle, nije sporno, rekao bih formalno sporno, da vi uvedete pa i doživotni zatvor. To je sad pitanje za kriminologe, za ljude penologe koji se time bave, da li vam je to baš neophodno, ali ono što je definitivno a priori sporno, to je da uvedete takvu kaznu kod nas u ovom predlogu za određeni broj krivičnih dela bez mogućnosti uslovnog otpusta, zato što je Evropski sud za ljudska prava u nekolicini slučajeva upravo razmatrao takve slučajeve, izjednačivši tada u takvim slučajima tu kaznu sa kaznom koja je nehumana, nečovečna i time suprotna povelji. Šta je tu zapravo problem? I mi to smo pokušavali i stručnjaci, sebi ne dajem tu naravno nekakvi pretjerani značaj, ali mnogi drugi i pozvaniji od mene su pokušavali to javnosti da objasne. Nije sporno, vi kao suverena država možete raditi šta god hoćete. Vi možete da predvidite kakvu god hoćete zakonodavstvo. Niko vas ne tera kao suverenu državu gledano objektivno, da vi ne uvedete neki potpuno retrogradni sistem kažnjavanja. Vi u krajnjoj liniji možete sutra da se vratite i telesnom kažnjavanju. Ali ono što je problem je da onda ne možete više ostajati na kursu za koji vi tvrdite da ostajete, a to je kurs približavanja Evropi. Jer te dve stvari postaju inkompatibilne. Vi možete da kažete, nas interesuje, mi smatramo da je neophodno da uvedemo i smrtnu kaznu. I nema mehanizma koji vas može među suverenim državama potpuno da zatvori na tom putu. Ali onda ne možete paralelno ići tim putevima. Ako ste odabrali evropske vrednosti, tu vrstu civilizacije, onda ste odabrali i ovo gde doživotna kazna zatvora bez mogućnosti uslovnog otpusta je inkompatibilna sa tim što kaže povelja, i to je, kažem, već definisano u odlukama Evropskog suda za ljudska prava. To gledamo sa te formalno pravne strane koja je i u pravu uvek najvažnija. Da, u pravu najvažnija. Mnogo je komentara i mnogi građani će vam reći pa oni ne zaslužuju nikakav otpust. Kreće se sa pričom o ubici dece. I kako uopšte pomiriti taj glad za pravdom i moderne regulative pravne države? Znate, već ste izgovorili nekoliko stvari koje bi odmah zahtevale i nekako dublje objašnjenje. Pitanje pravde, pitanje je da li možemo podrazumevati da a priori onaj ko se zalaže za najstrože kazne ima pravdu u svojim rukama. To su veoma široka pitanja, ljudi se time bave čitav život. Dodatni problem u svemu ovome, ali to nije nažalost izolovan slučaj, što se o tako ozbiljnim temama raspravlja na jedan zaprepašćujuće populistički način.
Mi smo u više navrata imali prilike da čujemo i od predstavnika čak Ministarstva pravde da nam kažu, ba to nas i ne zanima šta bi moglo da bude eventualno tamo u tom Savetu Evrope ili sa evropskim vrednostima jednoga dana, ako je nama toliki i toliki broj građana za ovo dao podršku. To su jako ozbiljne i opasne izjave, znate. Jer ponavljam, ne samo što vi onda zapravo kažete pa čekajte, mi idemo ka Evropi, mi smo potpisnici tih dokumenata, mi smo prihvatili te vrednosti, mi zvanično reformišemo i naše pravosuđe i naš pravni okvir da bi se približili jednoga dana pristupili tamo, mi odmah šaljemo jednu drugu poruku, ali šta nas to zapravo zanima? Mi ćemo ovde, jel te, na unutrašnjem planu i za unutrašnje potrebe raditi nešto sasvim drugo. Nego je i dodatni problem, jer vi prebacujete tako ozbiljne i važne stvari, kao što je jedan koreniti zaokret u zakonodavstvu, u ruke najšire populacije koja ipak nije za to pozvana. Znate, odatle, od takvog stava, pa do stava da nam sutra možda i ne trebaju sudovi, pogotovo danas, mi imamo sva ta čuda tehnologije, mi možemo SMS-ovima donositi odluke. Ja sam potpuno siguran da bi to bilo mnogo efikasnije, čak bi vjerojatno i neki provajderi profitirali u svemu tome, imali bismo brze odluke, bile bi mnogo... To znači da se ovim, da su populističke mere koje Ja se plašim, ja sam to napisao i naravno odmah doživeo razne kritike, da se plašim da sada u mnogim drugim oblastima koje su ovde potonule u taj populistički pristup, sada imamo i opasnost da nam krivično pravo, što je jedan vrlo ozbiljan mehanizam, tone i postaje i ono deo političkog marketinga. Jer pazite, potpuno sam siguran da sutra kada bi neko ozbiljno krenuo da prikuplja potpise za ponovno uvođenje smrtne kazne, što ne bi bilo prvi put, ako se sećate, mi smo imali te tendencije čak i nakon 2000-te da se odustane od ovoga puta i da se mi vratimo smrtne kazne. Ja sam potpuno siguran da bi jedan veoma, veoma veliki procenat stanovništva to podržao. Smrtna kazna ne smanjuje kriminal, koliko pokazuju analize. Jedan od velikih problema koji opet građanima niko nije uspeo da i nije pružena prilika da objasni, da ozbiljna penologija i kriminologija upravo pokazuju suprotno. Sama kazna ni na koji način ne utiče na smanjenje ili povećanje, sama predviđenost određene vrste kazne. Ono što donekle utiče je izvesnost da ćete biti kažnjeni, da ćete brzo biti privedeni postupku i da će brzo sankcija biti nad vama i izvršena. Apsolutno budite sigurni, preko 20 godina se bavim ovim poslom, možda teoretski postoje, ali da se ne dešava to da neko odlučuje da li će da ide da izvrši ubistvo u ovoj ili onoj državi u zavisnosti od toga da li tamo postoji doživotni zatvor, smrtna kazna ili nešto drugo. To apsolutno ne postoji. Pored toga, i to smo pokušali da kažemo, koje su to analize učinjene koje su nam pokazale da postojećih 40 godina nije dovoljno? Ne postoji apsolutno ni jedan osuđenik kod nas koji je izdržao tu kaznu, nije ni blizu izdržao. Nije tako. Da bismo mi mogli da kažemo, pa mi smo sada shvatili da ovo ne valja i da je nemoguće izvršiti korekciju ili da je nemoguće uočiti u ponašanju tog pojedinca bilo kakve promjene, nama je neophodno da to lice i svako drugo ko odgovara za to zatvorimo za uvek i time se dovedemo između ostalog u jedan raskorak sa civilizacijskim tekovinama koje navodno sledimo. Da, kad smo kod kazni, jedna od kritika građana je uvek, ali sudije, ako, ne znam, piše od 2 do 12 godina, oni će dati 3, da se uvek ide ka donjem minimumu. Da li je to praksa ili je to čisto ta mantra koja postoji? Pa vi ako se setite, a setite se svakako, čitava ova priča je ponovo zaživela negde početkom godine, kada je predsednik Republike izašao i onako samostalno nastupio i rekao kako ćemo pristupiti korenitoj reformi krivičnog zakonodavstva. I tada je stručna javnost opet reagovala koliko je bilo moguće, koliko je bilo vidljivo, da to nije prosto posao te institucije, da bi bilo dobro. Ali onda nam je rečeno da su nekakve analize izvršene i da se došlo između ostalog i do tog zaključka da se daje minimum. Međutim, i tu vas uveravam, ni najmanje ne braneći sudove, oni koji znaju šta radim i šta pišem, znaju da sam najkritičniji u odnosu na sve institucije, baš prema sudovima,
Ali da bismo to mogli da zaključimo, što nam je tada rečeno, mi bi zaista morali da imamo jednu daleko, daleko ozbiljniju analizu. Nije dovoljno da vi kažete, vidite, čak i ako je tačno, ovoliki procenat kazni se kreće bliže minimumu, jer to je samo jedan parametar u tom statističkoj obradi koju imate. Vi nemate parametar, a koja su to krivična dela bila optuživana u tom periodu? Da li smo mi, primjera radi, za te dilere, kako se često kaže, trovače naše dece, imali nekakve ozbiljne dilere, kad kažem, koji su baratali nekakvim ozbiljnim količinama droge, bili negde visoko u tim piramidama, ili smo daleko češće imali neke na samom dnu, da tako kažemo, one najsitnije rasturače, pa da kažemo, e sad, pošto smo imali ove najkrupnije ribe, onda je sud nepravilno ocenjivao da oni ne zaslužuju to. Ali ako bismo imali takve podatke, možda bi došli do nečeg još interesantnijeg, do podatka da mi, nažalost, pred sudovima najčešće imamo najsitnije one u tom lancu, a da iz nekog razloga ovi najkrupniji ostaju van okvira. Tako da davati te parcijalne podatke, znate, i nije nešto što nam može stvoriti iole ozbiljniju sliku o tome kakva je zaista naša kaznena politika, koju inače po našem sistemu razmatra isključivo Vrhovni kasacioni sud. Da, predsednici se i u svetu mešaju u pravo. Imamo primer Dutertea na Filipinima koji je rešio dilere tako što je pustio policiju da ih ubija. Kod nas, evo ovaj primjer Aleksandra Vučića, sećamo se primjera Borisa Tadića koji je u slučaju Taton tražio da se primjeni princip strogosti, za što niko nije znao šta u stvari znači. Kad smo kod upotrebe prava u političke svrhe, ustavna reforma je u toku ili stala ili nije, negde se stiče utisak da je ona u senci Kosova ili je Kosovo u senci te ustavne reforme. Šta god da je, nije dobro ako je tako. Ono što je definitivno vidljivo za sve nas koji pratimo taj proces je da je došlo do jednog zatišja posle jednog jako intenzivnog perioda insistiranja od strane Ministarstva pravde da će se gotovo i to po hitnom postupku ubaciti u proceduru i sprovesti kroz proceduru. Mi smo onda imali jedan pravi zaokret. Između ostalog i ovo o čemu danas pričamo je nastupilo i od kako je počela ta priča o reformi krivičnog zakonodavstva, ovo je sve ostalo kao sklonjeno sa strane i sad se bavimo nekoliko meseci svi tom reformom krivičnog zakonodavstva. Puno je onih koji su tvrdili od početka reforme da je ona na neki način, da tako kažemo, sinhronizovana sa potencijalnim promenama vezanim oko Kosova. Ja nisam definitivno ekspert u oblasti politike međunarodnih odnosa, ali ono što svakako znam da bi to bilo pogubno. Pravosuđe je u toj meri važna oblast za ovo društvo. Ja to stalno govorim i to nije nikakva floskula. Ja tvrdim da je to možda i najznačajnija oblast dugoročno gledano za ovo društvo, da bi ga na bilo koji način stavljati u kontekst nekih drugih političkih stvari bilo pogubno za ovo društvo. Mi bismo zaista morali kroz ovu ili neku drugu, a nadam se da će ipak uspeti da se kroz ovu reformu, da po prvi put, po mom uverenju, ostvarimo nekakve funduse sudske vlasti, koje mi nikada ovde u punoj meri nismo napravili. Nikada. Nijedna generacija ne pamti. Nikada nismo imali pravnu državu. Nikada nismo imali sudsku vlast na prvom mestu, a samim tim dovodim ozbiljno u pitanje i to da smo u punom smislu imali i državu organizovano i regulisano na pravu koji primenjuje nezavisno od politike bilo koje nezavistan sud. Vi ste lepo pomenuli, ja to često govorim, da ljudi ne steknu uverenje, da verujem da se samo sada dešavaju nekakvi nasrtaji na pravosuđe. Oni su kod nas konstante i lepo ste primetili taj slučaj Taton. I pokazalo se kasnije, i ne samo u tom slučaju, nego gotovo u svakom slučaju gde je izvršna vlast intervenisala, bilo kroz svoje neumerene izjave, bilo kroz nekakve zahteve, najave, da su ti slučajevi nikako išli.
i da su se oni, da ih je i ukidao sud jednom, dva put, da su se vraćali, da su se rastezali godinama, što znači što izvršna vlast dotakne u pravosuđu, to ne valja. I to mi jako dobro znamo. Ne samo da ne valja u smislu fair postupka, nego neće valjati ni u smislu bilo kakvog rezultata. Oni prosto nisu za to ni obučeni, ne smeju to da rade i morali bi što dalje građani da ih teraju, da im teraju ruke od pravosuđa. Da, provajavala je tu jedna zamerka ili ne znam od koga sam čuo iz vlasti, da je to da sudije ne mogu da rade šta hoće i da zato mora da postoji neka, neki uticaj izvršne vlasti na sudstvo. Da može sudska vlast da se otrgne, ali da li je upravo nezavisnost bi bila nezavisnost i od politike? Zašto postoji ta sumnja da bi sudije, ne znam, krenule u nekom ko zna kom pravcu? Da bi i to građani razumeli, i žao mi je što mi pravosuđu posvećujemo pažnje samo kroz nekakve natpise skandalozno, ekskluzivno i tako dalje, a što o ovakvim temama češće za građane ne govorimo, jer bi onda oni mnogo lakše mogli da razumeju kada nas političari onako prevode žedne preko vode nečim što ne razumemo dovoljno. Sudstvo nikako ne može da se otrgne u tom smislu u kojem političari plaše građani. Ja ću vam odmah reći jednostavan vrlo razlog. Najpre, sudstvo je direktno omeđeno zakonima koje donosi zakonodavna vlast, najčešće na predlog delova izvršne vlasti. To je najveća vrsta, da tako kažemo, granica, najjači granica koje su sudstvu postavljene. Mi nikada ne možemo da primenjujemo nekakvo pravo koje prethodno druga vlast, u konkretnom slučaju zakonodavstvo, na predlog izvršne nisu donete. Kada i ako, i ovo protiv čega sam kao pravnik, kao neko ko je i sudija protiv, postane zakon, i budemo imali, ako budemo imali doživotni zatvor, pa čak i bez mogućnosti uslovnog otpusta, ja ću kao sudija to primenjivati, jer je to moja obaveza u sistemu, jer duboko, i ne samo što je obaveza, nego ja i duboko verujem u striktnu podelu vlasti. Znači, ako zakonodavna vlast nešto donese kao zakon, to što ja intimno mislim o njemu, to što kao i stručnjak mislim o njemu, postaće tog trenutka irelevantno vizavi mojih postupaka. Tada će to biti kazna koja se izriče nekome koje to delo izvršio. To je najveća i jedina dozvoljena kontrola pravosuđa od strane druge dve vlasti. Da, ima to jedno pravno filozofsko pitanje o nezavisnom sudstvu kao, neki kažu, ideološki mit. I da u Americi kad se biraju sudije Vrhovnog suda, da jedna ili druga stranka odlučuju ko je konzervativniji sudija, ko je liberalniji. Ali to nismo došli vjerovatno do tog stadijuma. Kod nas Ustavni sud se pravi mrtav za najveći deo stvari. I to je još jedna od floskula, a nažalost čuli smo tokom ustavne debate upravo to što ste rekli u ideološkom mitu o nezavisnosti pravosuđa. Ta društva koje se često potežu kao primjer su apsolutno neuporediva sa našim društvima po mnogo parametara, a možda najznačajnije je kultura nezavisnosti sudstva koja tu postoji. I kažem, nemamo vremena, naravno, time da se ozbiljnije bavimo, ali čak postoje sistemi razvijeni demokratski gde monarh postavlja sudije. Norveška. Pa niko ne dovodi u pitanje nezavisnosti suda tamo. Što govori? Da nije dovoljna samo normativna, da nisu samo normativna rješenja dovoljna, da je često kultura određenog društva veći garant, recimo, nezavisnosti sudstva, nego što je to što tamo nešto piše da je zabranjeno. Zamislite kod nas da bilo koji predsjednik Republike postavlja sudije. Jer, mislim, i vi i ja znamo na šta bi to ličilo i kako bi to izgledalo i ko bi sve od ljudi koje srećemo u našem političkom životu verovatno bio sudija najviših instanci kada nikakve barijere te vrste ne bi postala. Veliko je pitanje da li bi se građani obradovali takvu ideju. Znači, ne možete preslikavati modele i reći, a da, vidite, u Norveškoj to postoji, pa moramo da naravno da možemo i mi. Da, vidimo da stanje u pravosuđu eto nije je ovako ili onako, pređemo kako je stanje u umetnosti, da li se zbog toga odlučili da promijenite profesiju
I ovaj, moje pitanje je, često novinari imaju problem sa pravnicima, sa pravničnom terminologijom, pa suvoparnom, pa kako to preneti ovako. Kako ste se vi prešaltali sa jezika tog administrativnog na jezik umetnosti? Najprije bih samo malu korekciju napravio, mada možda ste vi i vidoviti, pa znate da se malo našalim. Nisam još promenio profesiju, ali zlobnici kažu ne znači da neću biti ovaj, na neki način prinuđen i da to radim. No naravno, nisam ni najmanje počeo da pišem tim povodom. Pisanje je negde uvek čučalo u meni. Ja sam odavno, moja paralelna ljubav je bila književnost uvek. Pored prava, čak sam i namjeravao da upišem književnost, pa sam se ipak opredelio za prava. Ja se potpuno slažem i često to ljudi pitaju, kako vaše inače presude pravnika, odluke su užasnog jezika, rogobatne, i to je mahom, nažalost, tačno. Ali ja se trudim i nevezano za ovo pisanje i studentima, kada im, evo sad sam ovde u Nišu, ovom prilikom ću između ostalog jedno duže predavanje zajedno sa kolegama držati upravo o pisanju presude, o načinima na kojima se to može popraviti i jezički i stilski i smisleno i logički i strukturalno i tako dalje i tako dalje. Tako da je mene to uvijek interesovalo i nisam se mirio sa tim da presude i uopšte pravni akti moraju da budu grozni i ružni i teški za čitanje. E sad, naravno, beletristika je bezobalna i ona podrazumeva i neka potpuno drugačija znanja koja ja priznajem, ja sam tu početnik u tome i ovako jedan, kako oni kažu, debitantove debi roman. Da, vaša knjiga izazvala dosta interesovanja, vi ćete je predstaviti u Nišu, možete reći nešto o vašoj knjigi, zašto bi trebalo Nišlije da dođu i zašto bi trebalo da pročitaju knjigu? Ja bih prvo voleo da Nišlije dođu zato što su retke prilike da se družimo, pogotovo i meni to često nedostaje, sa ljudima koji nisu iz Beograda i malo mi je to već buka od toga, ja volim da se družim i pričam sa ljudima iz čitave zemlje. To je već razlog zašto ja volim da popričam sa ljudima, volim da ih pitam jesu čitali. To je jedan thriller, ajde, u najširem smislu reči, koji je ukotvljen u naše sadašnje vreme. On se dešava ovde i, kao što sam više puta rekao, zašto bismo stalno čitali skandinavske i američke pisce thrillera kad imamo toliko materijala za thrillere ovde kod nas. On jeste thriller po toj nekoj primarnoj liniji narativnoj, ali sam uveren i drago mi je da čitaoci to sve više primećuju, da on ima i mnoge neke druge dimenzije i čitaoci ih sve više otkrivaju. Mislim da su u knjizi rečene i neke veoma gorke stvari o našoj prošlosti, o našem sadašnjem trenutku, jer se sve dešava u srpskom pravosuđu danas. Naši akteri u toj knjizi su... Da biste od užasa napravili lepotu, je li tako može? Pa ne znam, ali su definitivno naši akteri naši ljudi, to nisu ono što sam puno puta me nerviralo, amerikanizovani naši ljudi koji jedu donac, ovi naši jedu pljeskavicu i ponašaju se onako kako se zaista naši akteri ponašaju, a izgleda da je sve to ipak izazvalo dosta interesovanja, jer evo, sad smo neko peto, šesto izdanje već posle 12. Da, pomenuli ste skandinavski noir, a s druge strane, jedan od poznatih autora serije ovde je pravnik, također Siniša Pavić, pa hoće li Miodrag Majić biti srpski Nezbe, Junezbe ili novi Pavić? Da, pomenuli ste kolega i gospodin Pavić je bio jedan od prvih koji je pročitao rukopis i koji mi je dao onako veliku podršku. Mislim da ne, svakako gospodin Pavić je stvarno onako legendarni pisac kod nas i učinio je puno toga i napisao je puno toga, ali interesantno je da smo zaista kolege. Ono što bih voleo, uslovno rečeno, da budem, voleo bih da nastavim da budem neko koga raduje pisanje i mislim da ću nastaviti koliko god mi to vreme dozvoljava. Evo, već sad polako skiciram neko drugo delo, naravno u nekim vrlo kroki, onako je toga tek na stolu. Koje je uvek najteže, je li tako? Da, koje je uvek najteže i kažu da je uvek ta drugo delo. I u to se već uveravam, jer ono nekako nikad nema svoj samostalni život, uvek ga porede kao i drugo dete, kao i drugo sve sa onim prvim. Ali eto, potrudit ću se da ono jednom kada bude gotovo ponovo izazove zadovoljstvo kod čitalaca. Hvala vam, gospodine Majiću. Hvala vam. Uz poziv da pročitate knjigu Deca zla, bila je ova emisija 15 minuta. Moje ime je Milan Zirojević.